to mračno vreme koje nije tako daleko iza nas sada deluje kao nekakav san. Šta si ti, Štinki svetac? Vele, da ste možda zarasni. Pel ti vidiš u šta si se pretvorio, čoveče, brukaš i mene i sebe. Mene su učili da su tebe izmislili. Samo da prost narod držiš u neznanju. Mi smo normalni ljudi, Nado. Šta vi ovo radiš?